Te selektivne, strogo kontrolisane suze su po meni sasvim okej, ali biram je iz sasvim drugih motiva. Znači žiža, dobro, hvala. Izvolite gospodine Marinkoviću. Dobro večer svima, evo da se obratim i vama. Ovako, što bi rekao, mudar čovek u ženskoj suzi vidi samo vodu. Tako da vam odmah kažem. Sad ću da vam kažem. Ali najiskrenije, da vam kažem moje... Gospodine Boro, to se sinio seksio smuče. Delazine muškarci. Ali šta to znači? A Boro, ove vidite muškarce, sad. Jer čovjek šta osjeća ovde treba izbaciti. Boro, rekao sinio što je sin 4 puta, tako da... Da se ne razboli. Da se ne ponavljam. Žene to izbacuju kroz menstrualni ciklus, tako da njima suze ne priznaje. Muškarac koji zaplače, on izbacuje kroz suze. Kaj ne izbacuje suze? I kroz dakle. Šta to znači? Ti izbačuješ kroz pernu. Šta to znači? Ovde sam video svakoga kako plače, znači 90% ukućana. Svaki dan. 90% ukućana i ukućanki. Miki, nemoj što se prijatelj. To su sve lažne suze u kući bile. Znači, nemoj da se ljutite. Muške suze koje sam video, čast izuzecima, bilo ih je malo, su bile jako iskreće. Odmah da vam kažem. A, ne laži, Boro. Najviše ko plače u kući, lažno, sramota bi bilo da ne damo gospođi Žiži, jer ona to ne plače, lažno na glumi. Sramota je bilo da ona ne dobije nagradu za tu glumu, gospođa Žiža. Ali, sa mnom je dosta vremena provodila kada je iskreno plakala, dva put novac, kad je nestalo su suze bile mnogo ozbiljne. Mnogo su suze bile velike da je moglo ovako se izbacuje. Kao kad su pare nastale. I za svoju ćerku, to nikad ne mogu zaboraviti. Ja sam bio s gospođu Žižu, ali vama dajem tu prvu nagradu zato što stvarno profesionalno to radite i treba učiti od vas za u budućnost, za buduće, glavno ove ženske osobe. Tako da znate. Hvala, Boro. Čestitam. Snježana Mišković, Viktorija. Viktorija. Spavaću celu sedmicu. Samo reci jedno ime. Samo nešto plaće. Maci. Hvala. Rudar. Slipom tangure. Ne mogu da kažem da baš svaki put može gospođa Žiža. Može malo samo, Miki. Zvoli čekaj da Rudar. E, Rudar se vratio, jebem ti lebac. Ovako, ja kao civil mogu da kažem da. Gospodja Žiža ne može baš uvek da plače. Jeste glumica i sve. Ali kad ne plače original kad ne plače, ja sam primetio da nosi naočare. Kad plače, stvarno, ona skine stavi gore kao šiške da se vide. Ko ekran pokoje? Suze. A mogu samo da kažem da iskreno plače matora. To sam s polja gledao, ona lomi ruke, noge, nemoj da se ljutiš. I Mina isto lomi prozori. Znači, nema šanse da to nije iskreno. To je agresija, pripričam. Ne, to mani, ja sam... Gospodin Miljan. Mač dovodi do svega toga. Da te ne uči tebe, ti si... Ovo je najveći škrt. Pa si beš, producent. Ja ne plačem, ja lomam. A to mu ja kažem da to agresija, ne plač. Izvolite, gospodine Miljane. Kada radi... Izvolite, gospodine Miljane. Matora, razumela si ti mene, bro. To, razumeš? Gospodje Žižu, neću da komentarišem što se tiče plakanja. Gotovo sam zbog te... Znači, njene tragedije koje je imala, a i... Svaka baba počne plaka čast posla. Moja baba slušava Guslavere pa plače svaki dan u isto vrijeme na kasetu. Bespotrebno plaču, ja mislim, Teodora i Mina. Ja mislim da imaju milion načina da to riješe na drugi način, ne tu da cvile, da prave traumu veću nego što jeste i da se još više pametne su cure. Pa bez razloga, može možda malo drugačije. Nisu lažne, suze jesu izašle iskrenije nego od nekih drugih, ali nisu vam potrebne u tom momentu. A one juče suze Jelenin, ono grcanje i riganje, to mi je bilo toliko lažno, toliko, kao zaplakuješ se, vataš se za glavu, utrčavaš u WC, zato što saznati maca uzela pare, ti o maci misliš sve najgore, ona o tebi sve najgore, mislim, to je takva budalaština, juče je bilo, to mi je bilo strašno. Izdo te prijatelj drug, pa vidi, znači, ja ne znam, izgubio sam... Nažalost, mnogo više stvari u životu nisam plakao onako, a ne kao ti prijateljstvo, pritom i ne znaš da li jeste. I opet danas pokušavaš s njom da nešto uspostaviš kontakt, da vidiš da si plakala, pa ti si onda avansno plakala. Što si plakala onoliko ako nisi tu 100% sigurna. Zašto danas ponovo tu priču razbuđuješ? Tako su imeno sinoć najlažnije, pritom bališ, ne mogu, kao da su ti javno, ne Bože, se nešto stvarno desilo. Po meni su one suze bile sinoć katastrofa. Znači, ko je po tebi naj... Jelena, sinoć, ono što je bilo, a da nije bilo nje, onda, ali neću kažem Žikulicu, ja komentarišem s poštovanja prema godinama i
situaciju koju imaš. Pozdrav za moju armiju. Dobar dan. U stvari nije dan, mrak je napolju. Dobar dan. Dobro veče. Ja sam ustala iz kreveta pa sam mislila da je dan. Nisam ni pogledala kroz prozor. Ne, ali stvarno nisam ni gledala da je veče. E, što se tiče suze, ja moram da kažem da nekada i kada ne pustimo suzu, to ne mora da znači da to sad ima neku težinu. Znači, ako pustite suzu, ne znači da ima neku težinu. To govorim iz svog iskustva, zato što meni kad je teško, kontrolišem se, odem onako ispod jorgan da niko ne vidi i odem negdje napolje, onako osamim se, pa tek onda to završim. Par puta ovako, baš se iskontrolišem, da ne mogu da se zaustavim i onda iskontrolišem. Prije toga sam plakala pred svima, svi su mi se ismijavali, ali sam naučila s godinama... Molim vas, Marta se ne čuje ništa od vas. Čuće se, pojačit će bubica. Ali sam naučila sam s godinama da kontrolišem suze, znači ako ne pustim suze, ako to, što kažu neki voda, to jeste na neki način voda. Maco, nije pitanje za tebe, nego koga ti kad ćeš... Dobro, reći ću ja, ali kažem i za sebe da... Bez samo reklamiranja priča, to bi bilo sebi. Da, hoću da kažem da onaj ko plaće nekad, možda to ne vrijedi, a možda i vrijedi kako za koga. To nešto što životu ne oprašta. Što se tiče lažnih suza, ja mislim da lažno zaplakala Luna... Milane, Maca priča. Laži se, zbog izde. Pa jesi, zaplakala si onog momenta kada je Soba rekao... A što me toliko mrzi? Šta sam ja tebi uradila? Soba je rekao... Jebote. Soba je čuo da mi imamo sponzor Afričku šljivu. I on nije više mogao da bude sa Lunom. Ja plakala zbog toga. I njemu je zapala Afrička šljiva, počeo je da lomi slike ovde, stolice. I onda je Luna krenula da plače. Kako? A što me... Mislim da ni tebi nije da to spriš. Može me da govoriš zašto me toliko mrziš? Ajde, samo mi odgovorim. Ne mrzim te ja. A zašto? Što sam ja tebi uradila? Ja samo malo igram sa tobom. A što samo? Ni koliko ljudi ima ovde? Ja se ne diram. A zašto ti logika za to? Jer se mi sučiš na ikrka za igranje. Ovako volim da si igraš. Evo, Jelena, govori za Maču. Samo da kažem... Gospodo, sve se menja se kamenja i drvene forune. Izvolite. Što se mene tiče, ja sam reka, ja odem i sakrijem se i to je to. Eto. Hvala, Maco. Kontrolišem se. Koga sveka, Maco? Luna. Hvala, lepa. Kuda ona potkala? Luna, izvoli Luna. Evo vamo. Ja sam, pozdravljam puno, pošto nisam dugo svoju porodicu. Mama, volim te najviše na svijetu i mnogo mi nedostaješ. Što se tiče plakanja, lažno, evo ja ću reći da sam ja jedine iskrene suze kod Žiže videla pre realitija. U emisiji Magazin In, kad smo nazve bile zajedno gosti, da, neki su gledali. Tišina! Ona je tada... Tišina! Tebra, ako pričate već šapućite, brate, vi ste retardirani ljudi, majke mi, kune vam se. Za mene ona je jedino, pošto posle toga, kako god sam gledala da plače, plakala je stvarno za mene, onako, nigde nije bilo suze. Znači, ne osuđujem to, to je njeno pravo, žena je glumica i to je... Ona i treba da bukvalno zaplače kad god ona... To mora da uradi, ali to je jedino bilo onako iskreno za mene plakanje od njene strane, zato što bile smo u emisiji i ja sam rekla nešto u fazonu da mislim da će ona da me brani ovde, pošto tad nisam znala. Bila Maca, Žiža, Nada Obrić i Viktorija je bila. Sve zvezde. I Žiža je tada zaplakala jer je rekla da sam ja podsjetila na njenu ćerku. I ona je onako zaplakala i u životu nisam videla da neko tako... Mislim da bukvalno su svi začutali u emisiji, u studiju, da to je jedino iskreno plakanje s jedne strane bilo. Ovo ostalo stvarno mislim da je bilo lažno, ali Žiža, vi znate koliko vas ja poštujem i volim i eto, moram da kažem nekog, to je moje mišljenje. A moram samo da se nadovežem na ovu priču, da su mene u ovom realitiju, mnogo nas je plakalo, ja prva stvarno baš često plačem, takva sam, emotivna sam i plačem bukvalno svaku sitnicu. Ali jedino za mene ovde iskreno plakanje i najbolnije, su najbolnije suze i najbolnije bukvalno da ja nisam mogla da danima razmišljam o tim suzama, a niko od vas to nije video, sem mene i Milan je možda video i naravno ljudi koji su napolju bili, a to je bilo od čoveka koji redko kad i pokazuje emocije i pokazuje da je slaba, to je Sloba.
A stvarno, on je, kada je Kristina ušla, ovaj, bio je toliko... Čovjek je stvarno se raspadao. Raspadao se, stvarno se raspadao. To je... Sjedeljka mu bila mokra. On je sedao je sa mnom u radionici i, ovaj, i pričao mi je, rekao mi je koliko ga boli što je to uradio i koliko ga boli kada vidi nju i koliko, shvatio koliko, stvari koliko je povredio. Vi ne verujete kako je. Dobre, Bane, Vi ne to je tačno. Kako je on plakao i koliko je to bilo tužno i bolno. Šta da oni sam da nije obraćati više? Važi. Tako da, eto, morala sam to da napomenem, stvarno to ono što me najviše pogodilo. Kako ti osjećaš kripe, ona tebe prva pena? Tišina, Saška, to nije tema. Pa Filip. Saška, izvoli. Saška, imaš reč. Jojko, ovde ima dosta. Ovde ima puno njih koji su plakali, koliko sam ja primetila. I otprilike gotovo, ajde da ne kažem sve, ali većina suza je lažna po meni. Znači, tako, pa suze mogu, suze mogu, ali svaka čast, evo, svaka čast osobama, svaka čast onome ko može da zaplače. Evo, Žiža je glumica i ona može, ona je to naučila, jer se to uči, ovaj... da plače kad glumi. Međutim, ovde ima, alo, Jelena. I curi. Jelena, stani. Ovde ima mnogo većih glumica. Žiža je glumica po profesiji, ali ovde ima mnogo većih, odnosno glumaca, jer tu spadaju i muškarci i žene, odnosno devojke, kako god, koje glume da plaču. Plakati možete od tuge, od radosti, od besa. Ja, recimo, najviše mogu da zaplačem od besa i ovde, ovaj, zaista, kao ni u jednom realitiju gde sam bila, ne bih dozvolila da me neko vidi da plačem, prosto to mi je onako negde bez veze, što ne znači da se nešto neće desiti, ne daj Bože. Zna se zbog čega se plače. Ovaj, nek su nam familije žive i zdrave. Ovaj, ja jedino zbog toga mogu da zaplačem, a sve ovo drugo mi je bez veze da neko plače. Videla sam, recimo, Zoranu, kada je plakala, kada je došla Andrijana. Dobro, to je bilo od sreće. Videla sam Sanju, ne znam zbog čega si ti plakala, nisi ni sama znala. Videla sam Viktoriju. E, a ono što bih ja rekla, znači, Žiža je glumica, te glumica. Neću reći da je to Žiža. Znači, svi ste to rekli. Ona, to je plač bez suza. Ona je to naučila. Odvojit ću, znači, Žiža, tvoju tragediju, zaista to mi je žao i ne želim o tome ni da pričam. Ali mislim da ti to duboko potiskuješ u sebi, naravno. A sve ovo drugo ti glumiš. To je deo predstave i ja to pozdravljam i poštujem. To je jasno kao dan. Ja bih pre rekla da je to, da su lažne suze kod Teodore i kod Anđela. Znači, 1000 puta su plakali, ne znam, ovo ono, odramili. 200 stipendija. I toliko, da, ovo što je Teodora tražila, zaista trebala bi da završi glumu. I mislim da je, eto, ipak ću se opredeliti za Teodoru, da su njene suze lažne. Rođena glumica. Vi ste učili, a ja sam se rodila kao glumica. Da, pa, da ti kažem, nisi se rodila kao glumica, treba da se usavršiš. Jer čim ja vidim da su lažne suze, znači nisi dovoljno dobra, ali imaš vremena, mlada si, naučit ćeš. Naravno. Da to dobro odglumiš. Mi smo rođeni. Da. Zorana priša. Rođena za sve. Opasan talent. Tišina priša, Zorana. Neki stvari postoje par vrsta suza. Ja sam ovde sebi dozvolila samo jednom da zaplačem od besa kada sam se posvađala sa Milanom i to je bio jedini put da sam ovde zaplakala zbog nekoga. Zaplakala sam kada je Andrijana otišla, kada se Andrijana vratila. To je opet neka sreća. Mogu da zaplačem dok gledam seriju, mogu da zaplačem kad čujem neku pesmu. Inače sam neko ko ne dozvoljava da drugi vide kada se ja osjećam loše, kada patim. Tako je. Nije sramota, ali ja jednostavno... Da, tako. Naravno, desilo mi se da plačem, ali uglavnom to niko nije video. Mizriti za svaku sitnicu, to je meni jak. Ovde da zaplačem zbog nekih ljudi, ne možete... Hvala, Saška, pričam. Ovde da zaplačem zbog nekih ljudi koji mi ništa ne znači, to nema žive sile. Mogu da zaplačem kad čujem svoju sestru kao onaj dan, mogu da zaplačem kad vidim svoju mamu u studiju, mogu da zaplačem kada se setim
pomognem u svoje porodice i slično. Po meni, Jelena je juče dokazala da je ona stvarno zapravo glumica. Ali Žiža, ali ne, dobro, nisko budžetna, ali Žiža je ta koja vodi u toj igri od samog početka, tako da gospođa Žiža, to i jeste njena profesija. Hvala Zorana, Sara. Meni, da, po meni... Ja sam mažu juče plakala, Zorana, sam ti dobro razumela? Ne, ne, ništa Žiža. Ne, ja sam plakala. Da, ona situacija juče da žena nije ni sačekala da novinar završi. Ona nije ni sačekala da vidi šta se tu desilo. Ona je jednostavno samo kao da je jedva dočekala da eto može i ona da zaplače i to baš ono da ispadne baš, baš žrtva onako. Tako da to je meni bilo baš ono odvratno, ne znam, meni je to ružno. To mišli da jedan, jel? Da, meni to, ne znam, to mi je onako baš bilo i providno i trulo i sve kao plače, pa ide u WC, pa plače ovde, pa stavlja naočare, pa... Mislim, ako hoćeš da plačeš, brate, isplači se i čao, razumeš? A šta sada je tu, trči vamo tamo, a onda sutradana šta se desilo i to, pa ne može tako, mislim, prvo pogledaj šta se desilo, pa onda plači. Ovako kod je jedva dočekala. A što se Žiže tiče... Jedva dočekala da plačem, je li to? Nije, meni je Jelena. Jedva sam dočekala da plačem, je li to kaže Sara? Hvala Šaro. Jedva si dočekala da... Hvala Šaro. Zorana, ja neću da govorim ti od govora. Sada ti objašnjamo. Pa sve sam rekla šta sam imala da kažem. Filip, tišina, molim vas. Pa sad ja ovo su cijelu debatu dobro. Zapreti si Don Filipa tatu. Šampanje staticu, Jackson gram. Ale mogu ja završiti sad, Jelena? Filip, ako je i BJJ, i Jelena. Uvijek te mi, Jelena, kako god pričaš. Mogu je. Miki, molim te, Boro, zvane, otranče vas, sve to je napad. Što se tiče mog iskustva u reality, ovo mi je treće, mislim da... Čovjek ima tri iskustva. Ako ljudi zaplaču, većina ljudi u realitima zaplače zbog jedne stvari, ja mislim na totalno desetu stvari, ili mi se nagomila sve, pa zaplaču zbog neke nebuloze. Sete se pokojne babe i dede. Sete se ne, nego sedi se nešto gomila pa puknu na desetu osobu ili zbog desete situacije ili tako nešto. Slažem se. Moguće. Slažem se sa Saškom da ljudi plaču iz besa, radosti i sreće. Ja sam u prošlom realitiju na svakoj žurci plakao. Dobro, to posle kad se malo... Kad čujem neku pesmu, nebitno. Tako da, da, družice. Znači, slabe bešike imate. Idem ja dok se nisam razgledala. Idem da ne bi plakala. Ne, da piške. Po meni, ne možemo da osuđujemo neke ljude ako zaplaču zbog neke manje stvari ili veće, jer svaki čovjek je drugačiji. Da, neko je emotivniji, neko nije, neko je u detinjstvu navikao. Tako kako se zove, ako nešto ne dobije, ako nije po njegovom da zaplače, pa se to prenese kasnije kad ostari. Ja mislim da ni Teodora ni Anđelo ne plaču lažno. Jednostavno po Anđelu se vidi da je dečko ne prso, nego da je ono baš otišao malo u neke stvari. Da, kako se zove, video sam par puta da sam mu zasuzila oči, ono baš iskreno. Teodora isto ne mislim da plače neiskreno, jednostavno... Ona je kao drama queen, kako se zove, kad nije po njenom ili ovo ono, ali ne mislim da lažno plači na silu. E, to sigurno. Viđao sam još dosta ljudi tu da plaču. I koga određuješ, Ličko? Kako se zove? Pa, brati, dok sam bio napolju, gledao sam klipu i komentare, najviše komentare vezano za Žižu da plače, a suze nigde. Na stranu to što se desilo s vašom ćerkom, neću da zalazim u to. To mislim da je iskreno, mislim, nema kome ne bi to bilo iskreno. Ali za ovako neke stvari, kad je nominuju ili pare ili tako nešto, mislim, ne zbog toga što zaplače odjednom, nego što odjednom stane. Dobar je u zadruži. Samo to, eto. Hvala. Anđo. Ja slažem sa Filipom. I ja sam teo da kažem da svi ljudi različiti, neko će da zaplače na film, seriju, neko na pesmu, neko neće. Znači, ne možete zameriti nekom... Što plače ako odgleda neku scenu, nemam pojma, u filmu, milion puta se to sigurno svima dešavalo. Znači, svi smo mi različiti, neko je emotivniji, neko nije. Jednostavno, to je to. To je moja replika na sve ono što je Saška Karan rekla. Što se mene tiče ovde, jedino kad mogu da kažem da je neko lažno plače kada nema suze. I za mene je to, ljutila sam, ljutila je...
gospođa Žiža, zato što Žiža i sama zna da je... Bilo je to situacija kad je ona iskreno plakala, kad se nekad nije plakala, ali se potresla mnogo, ali je bilo i mnogo situacija u kojima je krenula da plače i onda je krenula odmah posle toga da se smeje. Tako da je za mene Žiža. Hvala. Marko. Ja baš ne bih nazvao to što Žiža radi lažne suze. Za mene je to više dramski akt u nekoj njenoj priči. I ne sviđa mi se pravo da vam kažem to što kad god nešto približno što Žiža radi, svi osudite nju. To je malo bez veze. Ja bih baš malo da izuzmemo iz tih naših situacija. Pa ja i tekako jesam. Ja osoba koja od početka u ovom realitiju igra na kartu... Pa jesu, smatraju da tako treba, da će im to doneti nešto. Ne mogu. Možda budeš kritičar. Pa mogu. Osoba koja od početka realitija igra na kartu patetike i žrtve u realitiju je Maca. Ali u nekoliko situacija sam je video da tako cvili i lažno plače, ali moram da priznam da je dosta puta sam je video i ispod jorgana kako stvarno iskreno plače, da je ne vide ni kamere ni ništa, je baš te iskrene suze treba da vide kamere, a ne obratno. Pa ja ne želim da ispanem žrtva. Nema veze. Ja kažem, kad su bile neiskrene, kad god si gledala u kameru, bile su neiskrene. Kad god si bila ispod jorgana, bile su iskrene i ja sam uvek dok prolazim ovdje, ja te vidim šta radiš. Ajde, uvrijedio se što te ignorišem, što sam rekao da si ljiga, pa moraš na mene nešto da svališ. Ajde, uvrijedu je. Lakat ćemo kad dođemo... Jackson! E, ovako, pošto za kraj me uvek čuvate, ja neću da uzimam puno vremena, pozdravio bi svoju mamu. Rekao bi da mi pošalje zimsku jaknu. Što se tiče lažnih emocija... Ja vas molim za tišinu, čovjek priča. Što se tiče lažnih emocija... Najveće oružje u toj disciplini su te lažne suze. Za to treba iskustvo. U tom slučaju Žiža je najiskusnija. Hvala puno. Hvala. Gospodin Nušević. Zadnji, ja. Nisi zadnji. Kak' ima veze zagrebali ljudi? Ja ne znam, ne ima veze koji ste po redu. Sve ste rekli što sam ja teo. Lagano samo, lagano. Pa kak' je to ima veze, kralj? Predposlednji sam, nema veze, lagano sam. Biću ja opet gazda. Sad upelim štopericu. Ajde. Što se tiče ovog plakanja, ja sam vidio tačno 19 ljudi koji su plakali ovde. Izbrojao sam, neću da ih imenujem ovde, uračunajući sebe. Počeo sebe, ja sam plakao 3 ili 4 puta, sve zbog ćerke, jer sam ja inače emotivan, može da me sječeš i nokti i ruke i da se bio, i tuko se sa desetoricom, nikad nisam zaplakao, ali za takvih stvarima plakao. Od tih 19 ljudi sigurno je 16 plakalo onako čisto iz dosade, ili ti ne znam ja nekih... Iz dosade, nego što tako treba. Da, iz nekih, ne možda toliko jakih emocija, već možda je tako, eto, nebitnih. Žižu neću uzeti sad ovog puta, ali stvarno plače dosta često, lažno. Zato što je ona tu došla da plače i to je njena taktika. I to je možda i njena taktika da plače to lažno. To ste zaboravili. Jednostavno. A ovog puta ću uzeti Anđela, ne zato što ja imam nešto protiv njega. Čak naprotiv, ja sam sa njim u dosta nekim korektnim odnosima. Po meni to lažno plakanje i čak i nebitno plakanje kad čovjek izađe, posveđa se 19 puta, da li je ispekao dobro batak ili se batak nije ispekao dobro, da li je uzao kara batak, on ili anđel... Nisam ja plakao zbog bataka. Ali to su te takve neke slične stvari gdje ti se posveđaš 20 puta sa djevojkom koju si upoznao ovde u realitiju. Da. Meni je to, iskreno ti kažem, kao nekom muškarcu, nije za plakanje, nego to je za jajanje. Da li ti možda hoćeš da te ljudi neki gledaju kako ti patiš, plačeš, da te saželjevaju? Ili to su stvarno tvoje neke emocije koje ti si ovdje doživio u realitiju? Anđelo do pobede. Tako da sam ja vidio dosta puta da ti plačeš, ali dosta puta nebitno, po meni nebitno da plačeš. Nije bitno da li je bitno ili nebitno, nego da li je lažno ili nije lažno. Dobro, ja imam svoje mišljenje, razumijem što ću ti kažem. Ne razume, govorite istim jezikom. Nemojte vi, ja, Teodora, s tebe nisam spomenuo, već Anđela. To je već neka stvar što možda i meni
u nekim situacijama smeta, u stvari, ko sam ja da mi smeta, ali moje mišljenje je tako. Dobro, naravno. Jednostavno, ne treba, za neke situacije ti možda na silu ili nebitne situacije ti plačeš. To su meni, znači, da li, možda to stoji ovde lažno, ovde nebitno, meni je to isto, iskreno ti kažem. Tako da mi je Anđelo ovaj... Taj koji lažno plače i koji je plakao. Pa ovako, ja sam jedna od mnogih ovde koji su non stop plakali. Mislim, ja pričam onome kad sam bila pre. Ovo je najviše mojih snimaka na YouTube-u ima kad plačem. Tako da, ono, mislim, ja sam iskrena i ja, kad mi se plače, ja plačem. Što se tiče ono ko lažno plače, mislim da je to Žiža. Prva sam pala, znači drugi dan na tu foru, kada je neko ukrao pare, tačnije Anđela. Kad je ukrala pare, ja sam otišla, odnela je sve svoje pare koje sam imala. I ona je tad plakala, ja sam se primila na tu foru, ali dobro, mislim, nemam ništa protiv toga, ona odlično radi svoj posao, mislim da je to deo njenog posla ovde, tako da poštujem vas, znači, nemam ništa protiv vas, ali to je moje mišljenje u ovoj situaciji. Izvoli slovo. Hvala lepo. Što se mene tiče, u početku sam ja mislio da Žiža plače isto, da iskreno plače, zato što gledao sam po svojoj baki koja je uvek onako... Stari ljudi su dosta osetljivi, lako im je da puste suzu, lako da zaplaču. Stari ljudi po detinje. Ali onda sam i ja skapirao, par puta sam onako hvatao da uopšte nema suza. Sad ja neću tu da sudim, ali mislim da kad neko plače da bar jedna suza mora da izađe, onako da ovlaže oči bar. Ako nje to nema... Što kaže Sanja, u jednoj sekundi krene, u drugoj prestane da plače, kada se ništa nije dogodilo. Čak se i nasmeje i odjednom pravi raspoloženje. Tako da... Da ne veamo! Da ne veamo! To je to, Žiža. Žiža, izvolite, gospođo Stojanović, ustanite kratko. Ko je za vas? Moja mama. Ajde. Polažno plaćate tebe. Molim vas za tišinu. Ja mislim da ste svi istinski, od zlata ste. Imate puno emocija, a ja sam najgora. Žiža, nije o tebi, govori ga ko neko drugo. Nisam primetila da neko lažno plače, nego svi plaču istinski. Dalje? Morate reći jedno. Morate reći jedno, Žiža. Morate reći jedno, Žiža. A moram reći jedno. I obrazloži. Tišina. Zaista nisam primetio. Nisam to vatala. Nisi povatala ova plakala Šinović. Nisam vatala. Nisam špionirala. Ova plakala Šinović ovdje dva sata pred ovo nisam povatala. Istinski se zaplakala jer se razočarala. Koliko sam ja mogla da procenim. Ko lažno plače? Pa... Tišina, molim vas, Žiža priča, molim vas. Pa šta ako Žiža priča? Ajde. Ja ne. Ko bi lažno pravo? Molim? Što ti stalno kažeš Cibinović? A mene ne priče. Pa ti jesi Cibinović? Pa vraća ga narod dva put. Pa neka ga vraća i tebe neka. Pobediće! Jer se sudite kako sam ovdje. Pa i treba. Bolje civilno biće nego ovi šatro poznati. Mislim da ume lažno da plače Miki. Ja nikad nisam zaplakao. Evo ti ga, evo ti ga. To je ta gospođa osveta. Mogu da neko možda sam 10-7 godina bude toliko svetoljubiv. Izvolite, Milane. Gde si mene vidio da plače? Zaboravio? Nisam. Ali nije ona to vidio. Tišina! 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 Gotovo svaki dan mi se plače kad vidim kako ovde neki od naših drugara za drugara na sve moguće načine pokušavaju da se domognu kadra i da svakodnevno kukaju kako im se ide kuće, u stvari grabe svaki, tako je, sekund. Pa ti si mene i ja tebe rekao, aj najbliži si mi. Grabe svaki sekund i delić učešća ovde kako bi se ispromovisali i ostali što duže. Što se tiče plakanja, plako sam i ja ovde nekoliko puta, jednom i bez veze. A mene mogu samo da
pogode iskrene emocije. To je bilo samo kad je Janjuš plako za svojom čerkom i meni je tad bilo iskreno teško. Jer u to jedino ja mogu ovdje da verujem. Svako misli da su njegove suze bile najteže i ja nikog ne omalovažavam, ali jedine suze u koje ja ne verujem, jer su nepostojeće... Čekaj. Nepostojeće suze, to su... gospođe Žiže, uz dužno poštovanje, mislim da ona je jedina koja je ovdje lažno plakala i lažno jaukala, a ukoliko nije reč o onome što ste ponavljali, tako da mislim da je Žiža broj jedan. Hvala. Pošto sam zaboravio. I ovo, jedne od najlošijih suda koje sam vidio su bile sinoće Jelene prema maci, pošto žena ne može očima da gleda macu, ja sam to ubijeđen. Znači, kad žena ne može očima nekoga gleda, ne mogu da vjerujem da ima emocije prema njoj, da plače ona zbog nje, što je ona njoj. Znači, Jelena, znači, oni kad Jelena njoj baci pet, to ti ono, razumiješ, dno dna. Znači, ti ne možeš macu očima da gledaš, to je logično. I to ne mogu da budu suze koje su emotivne ili bilo koje druge. Upravo. Znači, vidi, Jelena, iskreno ti kažem, ti znaš da ja nemam ništa problema, ali to je toliko providno, vjeruj mi kad ti kažem, providno da ti plačeš zbog mace koju ne možeš očima da gledaš, što je ona tebi uzela pare. To je moje mišljenje. Vjeruj mi, Jelena, vjeruj mi, ja te ne bi slagao, ja sam realan, iskren. Meni je maca slagala. Ma slagala maca, što nije ništa, ti ne možeš očima da gledaš, ni ti ona, ni ona, tebe, ni ona. Šutra dođe, hoće da uzme pare, šta, voljela bi ti maca da uzme pare. Kada si rekla, jao, kako mi je teško što je maca otišla u izolaciju, što nisam ja. Kako sam ja plaćen. Nemoj zajebavati, Jelena. Nemoj zajebavati, budi neka realna. Ako si žrtva, budi nekad i realna. Dobre, neće še, okej. Razumijem što ti... Da, ne možeš ti krsti, ja sam iskren i realan. Isplači se, otvori dušu, ženi koja... Sve sam lažno skakala, štitila sve. I sam lažno zvao šampiona da glasim za nju. Nije ti prijateljica ovdje, ko što ti mnogi nisu prijatelji. Jer sam lažno zvao šampioni, lažno je branio sve. Dobre, jedna priča služa. Verovatno zato što je mrzim sam to radio. Šampioni, vjerovatno, zato što ne voli macu, molila sam da glasate za nju. Novi Janjuš je reči, no comment. Gospodo, draga, Bane, malo molim te, Bane. Pa suze su nekad dobre, nekad loše, nekad opravdane, nekad neopravdane. Teško je sada suditi što čovjek plače. Ja zaista teško kada plačem. Zapravo ja ne plačem nikada. Imam takvu snagu da ne pričam nikada. Nikada me niko nije vidio u životu da plače, ni ću plakat u životu. Nikada nisam plakao. Ja sam tako kvaran čovjek da to kao nešto ne postoji. Ja te emocije nemam. A gledam sam vas dosta ovdje, plakali ste svi. Svi ste plakali. Meni ste plakali. Pa dobro, a plakali ste svi iskreno, zato što ste bili u tom momentu nemoćni da bilo šta promijenite i ste bili pogubljeni nekim svojim lutanjima. Po ovom imanju, tako da Milan je plako baš kad se posvađao s Jelenom žestoko. Miki je plako kad je vidio čerku Marka i ove divne, tad je plako Miki zaista. Milica je plakala, Sanja mi je isto par puta iskreno plakala, nije mogla izreći neke stvari. Tako da Zoran isto... ova Luna, svi ste plakali. Realno, svi ste plakali. Ja sam plakao samo dva puta. I to ništa nije loše. To je suza čista. Prljave suza loša, čista suza už nije loša. E sad kad je pitanje Žiža, zapravo Žiža ne plaće, Žiža jauče. To su ti jauci nemoći. To nije plakanje, to su jauci nemoći. Gdje ona u tom momentu nemoćna i u strahu pokušava na jedan sarkastan način opravda sebi, onda to je cijela opanač, jer to nije plakanje. Ona neka zaista zaplače, jer kad je ta priča u vezi toga što se ovdje spominjali često, ona zbog toga plače iskreno. Međutim, Žiža više kroz te jauke, to je neki njen mehanizam odbrane, tako da mislim da Žiža folira, da to stoji. A te suze nema, znači čije nema suze, nema plača. Ovdje se fino piše plakanje, suze. Ovdje piše čije su suze lažne u pismu. Pošto Žiža nema suze, onda ne plače. Znači, Žiža folira.
Ja mislim da mu niko ne snima kad to radiš, tako da je to bez veze što radiš. Tako da je to bez veze. To je ispolje dostavljeno. Da. Ovaj, samo može. Samo. Tako, znači, ovaj, ako neko pušta suzu, onda možemo da komentarišemo za lažne... Milane, onda možemo da komentarišemo za lažne suze, pošto Žiža ne pušta suzu. Znači, lažne suza nema, to je folirač, o tom nema priče nikakve. On ne piše plaće, ovdje piše za lažne suze. Tako da ne mogu žužnjivanje, žižnjivanje zato... Zato, znači, što... Što, ne mogu, sad pravo kaže što hoće. Ovaj, drugo, ja ne želim da priča na kraju i na kraju najbolje priča zato što Saša razne dobre i loše stvari, tako da imaš inspiraciju za priču. A vi koji mislite da je prednost priča prvi, vi vjerujete da griješite. Tu duboko griješite. To vjerujete, to vam iskreno, zato što znam što pričam. I zaboravi se šta je prvi pričao. Bravo, Miki. Tako da je pojentiranje, a pričate zadnji. Tako da Janjiš i Žekson, tamo priča ušte ne stoji. I nisi pričao zadnji, da pričate zadnji kao. Ima, ja se zajebavam, pa ne, ja... bio, jesi ti lud, Miću. Samo kažem. Dobra, upravo, ovaj, zanovije, braz, sprdam samo kažem, se, ovaj, tako da je bolje priča zadnji, tako da imate više šanse da kažete bilo šta. Tako da ne bi mogao da kažem za Žižu. Mislim da su lažne suze bile... Sada, kako lažne suze, šta... Upravo se kažete za Teodoru par puta, ne lažne, nego ono, isforsirane suze. Ja kažem suze isforsirane par puta. Ja sam to rekao. Zato što je muška suza mnogo jača od ženske suze. Njegoš je to dobro. Njegoš je to rekao dobro. Ne bi ovdje da citira Njegoša, zato što to možda može pogrešno prognozirati. A Njegoš je fino rekao. Njegoš je to rekao. U rodnoj ravnopravnosti tako ne stoji. U studijama roda isto tako ne stoji. Ja sam rekao što je rekao Njegoš, a nešto piše. Reci! Pa neći da kajemo, jer se može pogrešno protumačiti. Da. Može da ode na stranu. Sara isto par puta pustila suzu. Tako. A mislim da su vaše lažne suze bile najjače kad je gospodin Palk išao kući. To su lažne suze. I tada koji god plako je, to je lažna suza. Koji god plako. Ko je tad plako? Ja sam plakao. Dalje, lažna suza. Dalje, ko je plako? Dalje, ko je plako? Dalje, ne pita ko je plako dalje. Vi niste razumeli. Ne. Ja pita ko je tad plako. Ja sam plakao. Lažno. Ja jedina priznam, plakalo još 500 ljudi, ajde. Da, ne, ja pitam koje, znači, lažne suze su bile toga. Ne, ja sam načina mene, evo, ja sam otišao kad mu vrijeme nije i šta sad. Ne, otišao kad mu vrijeme nije i šta sad. To je za mene, ja sam rekao poređenje. I ta sam rekao da lažete. Ta sam rekao, znači, gospodo draga, pošto će da stigne pismo koje, ja opet kažem, mislim da smo mašli temu, gdje smo pričali o suzama, pošto Žiža nije imala suze. Vi ovako ste rekli, nikad niste ni suza priznala lažne suze, znači to ne stoji za Žižu. Žiža jeste jaukala, Žiža jeste lažno pravila neku dramu, međutim plakala nije. Ona je plaka iskreno zbog neke druge stvari, tako da... I ako ima još neko nešto da kaže, izvolite, recite, izvolite. Ja, hoću kažem zato što stvarno vas... Za koga si ti rekao? Za Lunu. Šta bre za mene? Za tebe, da. Ja lažem? Da. Mene si stavio? Za Palkija, da. Rekao sam zašto, ovo sve što je bilo, ne. Strašno. Ovdje što je bilo, to je bilo emocija, ostavljeno, ne. Za Palkija je bilo folija. Strašno. Žuta ribica, ono. Petne. Ne, svi ste izbog. Znači, ko je bio s tobom tu? Pa neće niko da kaže. Pa ja pitao, ti sam kad ja tebe. Pa ne znam, neko se bilo pred 300 dana. Pa kada? Nema veze, ja sam lažem. Ko je plan? Ne, ja sam rekao. Luna si mi rekao. Ko je biti kaži ja? Ko je još bio? Odmah mi ne mišli, ko je još bio? Ne znam, amneziju sam dobila. Ko je još bio? Mogu da kažem neće nešto. Ko je god bio s Lunom i plako to snažno suzet. Mogu da kažem nešto. Izvolite. Možda ovo nekom neće da znači, ali... Saška, molim te. U ovom trenutku stvarno osjećam potrebu da se poistovetim sa vama. Stvarno, molim te, zato što znaš i sam da mi je ova tema bolna. Neću pričam o tome, ali hoću da vam kažem kako sam ja. Miki, ne diraj ništa, ne smeš da diraš, ne smeš da radiš. Hoću da kažem da saslušala sam sve što se tiče ovih stvari. Ako je neko plakao i bez trunke, ono, kajanja i nečega što pokazuje tu realitiju, to ja mislim za sebe da sam, ali ne u ovom, nego tamo zato što sam imala neku situaciju koju ne želim nikome da se desi. I doživela sam da me ljudi, pogotovo u tom trenutku moja najbolja drugarica tamo ili šta god, i još jedna osoba komentarišu to posle izvesnog vremena i
niko ne može da zna da li je to isforsirana suza, da li nije. Konkretno smo, ja sam navela Žižu zato što se vidi da se folira i sve. Svako svoju bol nosi na drugačiji način. Da li ovde se vezao za nekog, da li za prijatelja, da li za druga, da li mu se to sakuplja, da nervoza ceo dan pa ga iznervira taj koji mu je najbliži. Nema niko pravo da osuđuje nečije suze i nečiju bol, jer sam ja to stvarno doživela i stvarno je užasno kada to u tom trenutku ti je, si emotivno ono rastrojen, nije ti dobro, još čuješ, meni su pustili snimak kako ti ljudi ogovaraju i stvarno u tom trenutku sam se, nisam se čak ni pitala da li mi je to prijatelj i da li može da komentariše, koliko sam, koliko nisam mogla da verujem kad se u tom trenutku desi, kada vidi, nije to pitanje da li ti iskreno plačeš. Kada vidiš da neko plače u tom trenutku, ne trebaš još da dolivaš ulje na to i sve. Tako da mislim da svako ko je ovde zaplakao, da li zbog nervoze, da li je isforsirano ili ne, u tom trenutku ga je nešto zabolela i teško mu je. Tako da jednostavno nikad sebi ne bi dozvolila. Zaista mi je tad bilo teško i ne želim. Jednostavno, ali da verujte mi da postoje ljudi kojima i porodica nije bitna i kojima možeš, kojima nije ništa sveto, pogotovo u realitiju i koji to ne doživljavaju tako. Ja jednostavno ne želim ni da pominjem to, ali mislim da ne treba niko od nas to da osuđuje, ali imaju osobe u pravosi koji to i tekako, kako ti kažem, na pogrešan način iznervira se pa ono, ali i taj način pogrešan nije za osuđivanje. Ja sam samo rekao da je to više izazivanje. Ne bi to, evo ja kažem, ja sam u realitiju, ja sam se u realitiju doživjela da bukvalno imam trenutak kada mogu da izgubim neku osobu. Da, to je nešto drugo. U tom trenutku je Sanja bila i ja sam se u tom trenutku, da li može u tom trenutku gori bol da bude ovde od osobe koja mi ovde najviše znači. Jednostavno, to je meni moja bol, to je meni moja bol u tom trenutku. Nisam plakala koliko sam, iskreno ti kažem, rastajala se sa dušom i sa životom. Iako neki misle u realitiju je, plače, tako i tako. Ja u realitiju živim svoj život i napolju sam emotivno, samo što napolju odim u kuću, zabijem se u sobu, ne izlazim po tri dana, ali ovde to ne mogu. Ali me nije sramota. Da, ma ne, ali matora, to što se tebi desilo, mnogi ne znaju. Ali su osudili. Nećemo o tome... I to najbolja prijateljica moja. Zato što je to nešto što je svet, a to je porodica. Ali ovo što se ovde događa, unutar... Malo i na šalu. Nema veze sa porodicom. Malo da prebacimo i na šalu, Saška, ali ima istine o ome što ću reći. Razumeš? Jeste da ćete se smejati, ali ima dosta istine. Ja bih hteo da osudim moja dva najbolja prijatelja, koji su krivci za suze dve mlade žene zavedene, u koju su prvo njih zaveli, one su zaljubile u njih, a posle su plakale za njima. Oni su hladnokrvni prema njima sada, oni su bezobrazni prema njima. Snajka je plakala u radionici, tužna je bila, Maca plače za Borom. Kako vas nije, ja znam da ste vi otrovi za žene, kako vas nije sramota da je na dva mlada života uništite ovom realitiju da plaću za vama? Sram vas bilo, džukele jedne. Sram da vas bude. Izvoli udar. Sram da vas bude. Tišina, prišla civilno lice, molim vas. Civilno lice. Da, da, kad je plakala Nena, ja sam morao tamo da odem u radionicu. Tišina, pričan. U radionici čak sam vidio koliko plače da sam morao da izmislim da imaju zajedničku grupu Nena, Bane, Čolak. I odjedno mi ona prestala da plače i rekla je, pa to su sigurno moji napravili grupu. Pa eto. A kar si joj raspoložio. Pokušili smo potpuno radijan. Imamo komentar. Jelen, Zoltjana, Sanju. Alo, Momenac. Hvala, bravo. Momenac, gospodo, dragi. Ne volite, šta ti ja ne volite? Niko te ne volite. Pravite šov. Niko te ne volite. Na mom imenu. Sam ti dao riječ, jesu. Niko te ne voli. Ja idem u patilu. Evo, doga niko ne voli, što znam. Dao sam ti riječ. Da, ne možemo mi svi da jedemo. E, slušaj, Malina. Alo, Mićka.